ću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. O, pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. O, da, to je prelepo. O, došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. O, da, pogledajte kako se zabavno spuštaju u flašu. To je to, flaša je puna. A tako si pametna, Hloja. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvježavaju. O, pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, a kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Kako je? Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da,